Hilari, nećemo s tako da počnemo, dobar dan. Dobar dan. Za malo da sa površnom gospođu. Ovdje je gospođica. No, ali ako idemo, po evropskim standardima, onda samo Jovana, dobar dan. Da, više nema, znate za to. Pa čula sam, ali meni nekako zabranjeno lepše da si... Zabranjeno mi je da kažem, to kaže, zadirim u privatnost. Neka, ja vam dozvoljavam zadirati u moju privatnost. Keti Ešman je tvorac te ideje. Keti, najbolja drugarica u svoje vrijeme Borisa Tadića. On je zvao isključivo Keti. Keti pa Keti. Ne, Keti, ne. Keti, oni su bili jako bliski. A ja se, što se bacio u tešku politiku. Dobar dan, dobrodošli. Ovo je jutarnja kafa, ovdje su naši dragi prijatelji. Moram da kažem, gospodin Darko Glavaš koji je ovdje domaćin. Dobar dan. Domaćine, dobrodošli. Pa zadovoljstvo da se još jednom družimo sa našim gledalcima. Prošli put je ostalo dosta otvorenih tema i dosta toga što nismo završili, tako da jednostavno je bilo je logično da nastavimo sa javnim komunalnim preduzećem GSP Beograd, to je gradsko saobraćajno preduzeće GSP. Gospodica. Da. Nećemo to, pa to smo rekli da MS kako ide samo. Nešto. Ništa. Ništa, samo. Ej ti. Samo. Drugarica. Ne, a i to su bila srećna vremena. Da. Jesu. To su bila divna vremena. Svi smo bili drugovi. Jeste. Ja bih volio da počnemo ovu emisiju sa nekoliko odgovora od prošlog puta, ako dozvoljava Neša. Pa prvo ćemo, znači, za naše gledalca sa Zvezdare, iz ulice Ruže Jovanović. Kao što smo obećali, evo, za sutra je zakazana intervencija na problemu koji je on iskazao, a to je odjava radova koja nije blagovremeno sanirana u Ruže Jovanović 13 do 15, tako da već sutra će da izvedu radove. Dužni smo odgovor našoj baki koja nam je stalni gledalac, to je Vera Sadušanovca. Vera Sadušanovca. Jeste zakazana je aktivnost na samim pešačkim prelazima i gradska čistoća će već od ponedjeljka da menja kontejnera, znači nabavili smo jedan broj kontejnera koji ćemo da zamenimo. Nažalost, komunalni nered na pijaci, to radimo zajednički sa inspekcijom već nedeljama, ali to je nešto što jednostavno ne možemo da saniramo za jedan, dva dana ili za nekoliko nedelja, to je nešto što moramo da radimo strateški. I to i jeste problem, znači nakupci, prodavci polovne robe i ostalo, a to opet jesu i teme koje smo otvarali više puta i ja se nadam da će u jednoj od sljedećih emisija naš gost ovdje zajednički biti i gospodin Sočo, jer dugo se nismo družili sa njim. On nije bio, mislim, ni jedan jedini put. Bio je, jeste. Onda je bio jedan puta. I ovdje i bio je u emisiji za Beograd, znači kod divnih dama Aleksandre i... Tamare. Jeste. E dobro, kod gospođe Sadušanovca imamo mali problem. Ostavljena je majčica, majčica je bila na pultu i bila je par dana. Gospođa iz Sadušanovca nije blagovremeno došla do pulta, infopulta ovdje kod nas. Onda ćemo to da rešimo još jednom. Znači, evo da nam Vera ne zameri. Toliko lepa jedna majčica. Ali evo, zamolit ćemo i Veru da se javi režiji. Javit će se ona. I da ako nije problem da... režija zapiše broj telefona kako bismo je direktno odnali. E, to je, jel se slažete? Kako da ne, to uvijek najbolje. Rešimo, sad, a kada smo, jel imamo još odgovor na neko pitanje? Imamo još dosta odgovora, ali to su već vidjeli, da kažemo, i naši gledalci, jer je dosta toga rešeno. Imamo, znači, ostalo još obećanje prema baki također koja se javila da zamoli za sastanak, znači sastanak ćemo uraditi početkom sljedeće nedelje, tako da jednostavno trudim se stvarno i trudimo se zajednički ovdje da pokažemo to što jeste naša televizija, to je da smo tu da pomognemo gledalcima. Evo, neko se upravo javlja. Izvolite. Halo. Da. Dobar dan, zovem se Snežana Damjanović i zovem se Zvezdare. Izvolite. Htela sam da pohvalim vaše goste, posebno gospođicu Jovanu Paunović, koja se zdušno zalaže za GSP. Hvala vam. Hvala vam puno, prijatno. Čekajte, recite koliko vi koristite gradski saobraćaj? Koristim gradski saobraćaj 46 godina. Pa malo da popričamo o tome. Recite mi, za ovih 40 i kusur godina, mada ste sad, a to počeli ste negdje od 16, je li tako? Pa počela sam od kad sam rođena. 46 godina imam. Ja tamo krenuo 46 plus, a ja, dakle, svaka čast na visprenosti, pre svega, o male su šale, ovdje nemojte se ljutiti. Ne, ljutim se, tamam posla. A kako su iskustva, okej, kad je bilo bolje, da li je sada bolje? Divno su iskustva, jedina zamerka je u vreme Demokratske stranke, kada smo imali manjak vozila. A što? Pa, nije sve funkcionisalo kao
kao što funkcioniše sada. Duže se čekalo, verovatno. I pre Demokratske stranke. I tu, znači, sada je mnogo... Sada je prevoz daleko kvalitetniji. Znate šta, mi ovde nismo sada u toj priči političkoj, ali vi ste rekli, niko nije ni molio, ni terao, ni pitao, tako ste rekli šta da radimo, to je tako, ali više volio da se fokusiramo na ove realne probleme i kako da ih rešimo, nego da ulazimo u tu neku politiku. Nikakva politika, samo sve pohvale za gradsko saobraćajno preduzeće. Evo, dajem reč našoj... Jovani, da vidimo šta će da kažeš. U svoju odbranu. U svoju odbranu. Pre svega želim da se zahvalim korisnici Snežani Damjanović i da iskoristim priliku ujedno i da pozdravim gospođu Mirjanu Katić koja nam se javila prošlog puta. Obema da se zahvalim na sugestijama i pohvalama i to što prepoznaju trud koji ulažemo, ali i blagonaklono učešće u što boljem radu, ajmo tako reći, jer sam dobila veliki broj sugestija od gospođe Mirjane Katić, koji je krajnje blagonaklone, šta je ono na što bismo možda više trebali da obratimo pažnju. I pozivam i ostale korisnike da se uključe, da to bude naše zajedničko delo, naš zajednički grad je u pitanju, naš zajednički prevoz. Naravno, pa treba reći, GSP je preduzeće koje u svim uslovima ostvaruje polaske 24 časa, znači i kada su praznici, i kada je nova godina, kada većina ljudi odmara, GSP tada radi. To je jedan ogroman sistem, jedan izuzetno zahtevan sistem, jer ta vozila treba svakodnevno oprati, opraviti, jer nisu sva vozila zadovoljavajućeg starosti. Također, znači, tramvaji, trolejbusi, znači, ogromni sistemi, ogromne garaže, više hiljada ljudi koji su tu za više stotina hiljada, ne kažem, za više miliona naših sugrađana samo u toku jednog dana. 5700 ljudi svaki dan radi kako bi ta vozila bila osposobljena. A još jedno, koliko? 5700 ljudi. Da bi se prevezalo koliko ljudi? Koliko imate dnevno? Pa preko milion korisnika prevezemo u toku dana. Zavisi da li gledamo ko se otkucao ili... Da. I apelamo, zaista, moram da kažem kad smo kod otkucavanja. Znate, i kad ulazimo u avion da bismo ušli, moramo da imamo kartu, ali tako? Checking, da je ono... Tako je, bez karte ne možemo ni u boarding pass. Naravno, to se popravlja, ali moramo uvek da apelujemo, makar i ovako šaljivo, jer zašto? Svaki dan se očitava sve to i svaki dan znamo koliko ljudi na kojoj liniji. Da se ne bi dešavale situacije kao što je bilo pri onom brojanju putnika, imamo liniju koja je, na primjer, očitavala 10 putnika u toku jedne nedelje, a vozilo je duplo vozilo, onda smo tu liniju prebacili da bude solo vozilo, pa su se i naši gledalci javljali, kaže, jeste, shvatili smo sve, ali činjenica je da te elektronske informacije živimo u dobu elektronike. Gospodine Glavaš, ja tu mislim da je u pitanju jedna epidemija bila, kada je došlo do masovne aplikacije izbjegavanja korišćenja autobusa iz nekih psiholoških, neki faktor bio, ljudi su malo teže vadili parice za to. Šalim se malo, naravno, ali kada se to dogodi da se na nekoj liniji toliko izbegava validacije ili plaćanje prevoza, onda posle nadrlje oni koji najmanje treba da nadrljaju. Činjenica je da samim plaćanjem karte mi praktično održavamo taj vozni park. To je tako se kupuju nova vozila. Naravno, grad Beograd uvek pomaže preduzeće kako bi, pre svega, znači, zajednički ušli u ključne investicije, znači kao što je direkcija nabavljala tramvaje za potrebe GSP, kao što je agencija također nabavljala određena vozila, kao što sad, znači, tražimo i ove partnerske zemlje, to jest kompanije koje će nešto da doniraju, nešto kroz povoljnije kredite da daju i na kraju krajeva vidi se koliko se... I to su oni lepi tramvaji i one lepe priholice koje su nam stigle iz Bazela. Prosto to je deo jedne saradnje, jedne podrške i da, moram da kažem, imamo veliku podršku grada i zahvaljujemo im na tome, ali postoji onaj deo koji mi sami moramo da odradimo, a mi to zaista finansiramo iz prihoda od naplate karata. Sada vi izvolite. Slušamo vas. Halo? Da, slušamo vas. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ne treba hvaliti vaše goste. Samim tim što su tu kod vas, oni su verovatno dobri ljudi, ja se nadam. Međutim, u Dražecu imam vikendicu. I ja 16 godina se kotrljam tamo sa velikim molbama, sa onim ostalim našim vikendašima, ja tamo živim. Nema prevoza. Sa Banovog brda početna od 12. Tu je jedna stanica gde treba da sedimo, nema ni WC-a, nema ništa, klupe zaključane, haos. Haos živi. Ide subotom samo za Draževac u 8 i u pola 2. I to tako traje godinama. Ne mogu da odem do vikendice, obijeno je sve živo. Imam 75 godina, ostavila sam stan sinu.
jedna velika patnja i godinama i pišem i molim i tražim autobuse i sve. Kad deca idu u školu, nešto je prioritetno preko Barjevca i Barske, kad ne idu, ne. Jel mogu da vam kažem nešto? Ja bih vas molila jedan privatan kombi da nam uvedete, znači da ide Draževac, Baljevac i Barska. Platit ćemo 1000 dinara, evo ja danas, samo da obiđem tamo da vidim šta se događa, da se vratim da posetim sina i tako kotrljam se ulicama ja i stari svet. Dugo se nadam. U Pančevu sam živjela 6 godina do 2000. E, pa dobro, sad ne možemo sad, nećemo sad istorijati. Ajde lako. Gradski prevoz i privatni prevoz i sve. Ja vas molim, gospodine Nešo, da saslušate ovo jednom i da trajno rešite. Ne mogu ja, ali tu je gospodin Glavaš. Dobro. Na mene je krenulo. Dobro, da posete Banovo brdo, stanicu, autobus. Sve smo čuli, draga gospodine, samo da vam kažem da... Uvek čujete, ali ništa se ne događa. E pa nemojte tako, prvi put se javljate. Molim? Prvi put se javljate. Ja? Da. Ne, nego treći, četvrti put, inače sam pisala i preko te, mislim, nemojte me, pitajte onaj narod tamo pa ćete čuti. E pa čuli smo sada sve, znači, evo tu je gospodin. Znači, Draževac, Baljevac, Ibarska, neka se napravi kružni, neka nam daju za 1000 dinara prevoz, ići ćemo, gladovat ćemo, ali vazduha da uzmemo. Hvala vam, živjeli. Prijetno. Dobro žluči, gospođa, za ove godine, što to reče. Jeste, 75 godina, ali... Svaka čast, to sam teo da vam kažem. Ja kompliment sam teo da vam... Ne mogu cveći, ali mogu da kažem. Super izgledate vi i dobro zvučite. Ali u emisiji nismo imali ovo pitanje, to moram da priznam. Ja kažem da prvi put. Prvi put, znači u emisiji, makar dok sam ja bio ovde gost, nismo imali ovo pitanje. I sigurno dok sam ja. Činjenica je da stalno stižu inicijative naših sugrađana za određene linije. E sad, da bi se inicijativa ispunila. Kako ide to? Pa nije dovoljno da samo nekoliko korisnika se javi. Znači, da bi se linija ostvarila, mora da bude jedan veći deo grada, to je jedno naselje zainteresovano, i takve smo linije uvodili. Znači, imamo primer u više rubnih delova grada gde su uvedene kombi linije, posebno linije koje su toku sezone uvedene, ali jednostavno uz tu inicijativu treba određeni broj potpisa tih sugrađana koji žive tu. Znači ne 1, 2, 3, 5. Ne treba da se plati karta 1000 dinara. Cena karte je ista, zavisno od zone u kojoj se nalazite. Tako je, prema zonama. Jeste. Tako je. I ne postoji ta opcija, znači mi ćemo da platimo više. Tu je taksi prevoz se plaća koliko otkuca po taksimetru. JKP GSP Beograd radi isključivo po cenovniku koji je usvojila Direkcija za javni prevoz. To je ono što je važno znati. Mi imamo ugovoreni prevoz i transport, jedan sektor koji se bavi baš ovim pitanjima, ali kao što je gospodin Glavaš naveo, bitno je da postoji određeni broj ljudi zainteresovan za tu liniju. Znamo koliko je to, recimo... Pa to sad... Naselje Draževac je veliko naselje. Jeste. Znači, ukoliko se napravi peticija tih ljudi, zašto da ne, pozivamo ih, pa apsolutno, pa izaći ćemo im u susret. Ali ne može, evo, Beukom ima 140.000 podnesaka u toku jedne godine. 140.000. I to je samo ono što stigne telefonski, plus nekdo 45.000 stigne, ima tu raznih ideja. Ne možemo svaku ideju da ostvarimo i ne može ideja da se ostvari. Ali jedna peticija može da bude prvi korak. Peticija je prvi korak i naravno ono što uvek pomaže, a to je da i nadležna opštinska uprava, to je pošto grad Beograd ima 17 opština. To je opština Čukarica. Opština Čukarica jeste, ali ovo je i veza sa Obrenovcem, tako da može ili opština Obrenovac ili opština Čukarica da se obrati direktno gradskom saobraćajnom preduzeću, da ukaže na potrebu prevoza građana. Ili Direkciji za javni prevoz i da to rešimo. Ja ne znam šta ću s vama da radim. Pa zašto? Zato što nikako da dođete do reči, jer stalno se naši gledalci javljaju, a to jeste ideja. Neka, to je ideja, mi smo tu da saslušamo i da rešimo, što da ne. Eto, od vas zavisi koliko će naša draga Jovana da bude ovde često. Ako opet ne dođe u situaciju da ispriča šta smo planirali, eto nje i sljedeće četvrte. To tako ide, tako, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Uroška telefona, zovem iz malog mokrog luga. Teo sam pre za savjet da vas pitam, pošto ne znam baš da li vi možete srediti tu situaciju. Naime, radi se o terenčetu koje imamo tu u kraju i sad ne znam da li peticija može se isplati. Ja sam i na više strana pokušavao, pitao ljude, pošto to navodno spada u nadležnost fudbalskog kluba Crvene zvezde Mali Mokri Lug. Ja sam nekog od njih pitao čemu se radi, da li može se srediti. Oni kao postoje već
zahtjevi u opštini su podneli svašta nešto i kao niko ništa povodom toga ne radi. Sada ne znam da li bi peticija uspela ili ne znam šta da radim. Samo ću da zamolim, Uroše, vas da ostavite i telefon u režiji. Dobro. Samo malo više podataka, imali posebno tu peticiju da vidimo kako da dostavite. Dobro. Evo sada ću, kad vi budete prešli kod režije, da dam neki od odgovora. Aha, znači da ostane na vezi i da dam telefon. Jeste. Tako je, tačno tako. Sad, ukoliko je to na javnoj površini koja pripada gradu... Mislim, samo shvatio, to terenče, misle da se to nešto sanira, sredi, šta? Terenče u kraju. Znači, šta je važno? Ukoliko je taj teren na javnoj gradskoj površini ili površini koja pripada opštini ili republici, tada peticija može da pomogne i to se uklapa u onu akciju koju sprovode i Zelenilo i opštinske uprave, a to je da uredimo zajedno. E sad, zato me i zanima to imovinsko pravno, jer ovdje se pominje i fudbalski klub određeni. Crveni zvezda. Jeste, pa da vidimo šta je to što su naši sugrađani radili. Jer često smo radili uz te terene koji se nalaze na rubnim delovima, da se napravi po neki parkić, da se napravi deo igrališta za najmlađe. Dobro. I više takvih terena urađeno. Naravno da peticija pomaže, naravno da same opštinske uprave u svoje planove ubacuju i naravno da JKP Zelenilo Beograd, Sekretarija za komunalno stambene poslove ili Agencija za investicije ili Direkcija za izgradnju reaguju po planu koji se napravi. E sad, zato i hoću malo više podataka kako bismo našem gledocu pomoći. To ćemo dobiti, ali evo već se neko. Ajde. Kažete vi? Molim vas. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Htela sam da vam kažem da niste uopšte rigorozni u naplaćivanju kazni onih ljudi koji se švercuju. Svako ima tu neku priču, svi gledaju kad će da uđe kontrola, izlazi iz autobusa, onda govore ja upravo sam pušten iz ludnice. Mislim, svakakve stvari, a imaju najlepše telefone i vidi se da mogu da plate kartu. Znači, mora da se nađe način da se svako da plati kartu i onda će gradsko saobraćajno imati novca da kupi nove autobuse i da autobus 57 kod i na Banovom brdu ide da 40 minuta subotom i nedeljom ide barem na 20, jel? Mislim, pisali smo i ništa. Eto. Čekajte, šta ništa, eto? Pa ništa od toga, mislim, subotom i dalje ide na 40 minuta, to je nasilje golf i vozimo se kao da se vozimo, znate, ono, u neko selo, mislim, iako je Banovo brdo. A zato što ljudi ne plaćaju karte, masovno se švercuju i ovi jadni kontrolori, samo što ne dobiju batine, a mislim... Osim toga su strašno lepo obučeni i mislim imaju moderne telefone, znači namerno ne plaćaju karte. I sad ako se vozi milion, znači vozi se dva jer ljudi ne plaćaju. Jeste razmišljali o tome da se zaposlite kao istražitelj, profajler, ono? Vidite što radi i pogledajte ga... Taman posle da dobijem batine, ajte moja. Ne, to, kažite nama posle, nemojte njima da pričate. Taman posle, pa to je strašno što se dešava. I uopšte kod nas nisu rigorozne kazne. Kad odu ljudi u Nemačku ili u neku drugu zemlju, pa nema da uđeš u autobus ako nisi platio. Jeste. Ovdje kod nas sve cile mile, zato ono, ovi, kako se zovu komunalni policajci, isto na Adi, šećkaju se, švrćkaju se, nikom za kućiće zovu za ono, neću da ređam, ali stvarno je, mislim, ovdje kod nas sve, jao, sve lepo, lagodno, i onda odakle pare, kad nema, neće niko da ubira novac. Sada, Jovana. Eto, doviđenja, toliko. Prvo gospodin Glavaš je želeo što kaže. Da, pošto dama nam se već više puta javlja i izuzetno je šarmantna svaki put i puno je hvala na ovim problemima na koje ukazuje. Ono što je važno, znači samo nastavite, molim vas, javljajte nam sve probleme koje imate, a trudit ćemo se da izađemo u susrete. Evo sada će Jovana baš da da konkretan odgovor, pa ćemo onda malo još jedan deo koji nije toliko popularan da skrenemo pažnju. Dobro. Hvala vam pre svega na razumevanju i na tome što ste uvidjeli gde je naš problem. To je negde s početka emisije ono što smo pričali. Koliko se validirate, toliko mi imamo informaciju koliko je vozila na liniji potrebno i tako idu. Apelovat ćemo koliko je moguće da se to bar subotom smanji razmak između dva polaska ka golf naselju, odnosno Banovo brdo. Ono što je činjenica, i to ste dobro primetili, recimo u Grčkoj je 6 eura karta koja mora da se plati prilikom ulaska u vozilo. Ukoliko uđe kontrola, putnik nije validiran, nema kartu, 60 puta je veća kazna na licu mesta. Žao mi je sad da sam znala, ćemo ovom pričati, znala bih kartu vam pokažem. 360 evra, šta? 360 evra na licu mesta mora da plati. Odakle mu?
Pa ako nema, onda ima gdje da sedne da odsluži tu kaznu. Da, sačeka, tako je. Znači, momentalno se privodi i to ne gledaju da li je turista u pitanju ili njihov sugrađanin, prosto to je način naplate karata. I tačno je da mi imamo problem sa tim. Ali sada gdje je drugi problem? Ja moram da kažem i da razumem kolege kontrolore koji su isto kao i vozači izloženi fizičkim napadima i onda čujemo negdje lakše mu je da naplati ženi jer je slabija nego muškarcu. Pa dobro. Svega toga ima. Ima. Ima i osoba slabijeg pola, odnosno nežnijeg pola žena koje su kontrolori i zamislite kada ona stane ispred nekog od 2 metra i on kaže šta sad hoćeš? Hoćeš da tebe izbacim iz vozila? Jo. E onda dođe komunalna policija i onda mi dobijamo primetbe kako je ovo jedna represivna država koja vrši pritisak na građane, to je čista represija, to je monopol na tržištu. Nije. Baš zbog ovih putnika koji redovno plaćaju kartu, koji su uredni, kojima je potreban prevoz, važno je da postoji organ koji može da reši situaciju kada ona dođe u tu kriznu tačku, a to se neretko dešava, i da, upravo ponavljam, zbog odgovornih korisnika sankcioniše one koji to nisu. Važno je istaći da je i unazad nekoliko godina više puta smanjivana cena karte, da su uvedene nove kategorije i da je uvedeno sve više povlašćenih kategorija, baš kako bi se olakšalo svima, jer i tih par stotina dinara mesečno znači kako bi se dodatno praktično stimulisao GSP, to je dodatno stimulisala nabavka vozila. A ono što je važno i što se dešava, onaj neprijatniji deo, manje popularan, znači moment kada se pozove ili komunalna policija ili kada krene kontrola, da onda se dešava ono vađenje telefona, pa je prethodno neko uradio nešto, pa onda snimaju od onog momenta kada kreće akcija, a ne snima se ono što je bilo pre toga, znači kad je kontroler udaren ili kad je komunalni policajac napadnut, nego se samo snima onaj moment akcije i onda se to dalje šeruje po... Distribuira, jeste, da koristimo naše reči. I neretko se dešava da oni na svojim radnim mestima budu slikani ili snimani bez ikakvog prethodnog upozorenja, ali evo ja ću da postavim pitanje šta bi se desilo kada vozilo ne bi imalo nalepnicu da ima video nadzor i da neko bude uslikan ili snimljen u tom vozilu, to bi onda bilo malo drugačije tretirano, zar ne? Jeste, pa naravno, to je ono što smo i dogovorili sa praktičnom kabinetom i zaštitnika, to je institucijom zaštitnika građana. Institucijom. Na koji način se obaveštavaju putnici, jer strategija GSP-a i uopšte grada Beograda je da će se na sve više mjesto uvoditi sistem videonadzora, jednostavno zbog toga što su načini na koji se zloupotrebljava neko pravo, jer uz pravo uvijek idu i obaveze. Znači, način na koji se zloupotrebljava prava je sve drastičniji, jer od fizičkih napada preko vandalskih činova, devastacije vozila, pa da ne kažemo, znači, evo, uvodimo sad red u pešačkoj zoni. Moment dok su radnici izvodili radove, na primjer, u 5.9. baš pre nekoliko dana, moment kad smo postavljali češljeve na ulasku u zatvorenu zonu Trg Republike, gdje je vlasnik kamiona uhvatio i izvadio sve što je tek postavljeno iz svežeg betona. Naravno, došla je policija i hvala policiji. Iako se, znači, sam Trg Republike snima, on je pravio scene, drami, okrenuo je onda da izvadi mobilni telefon i da slika kako će njega neko da uhapsi, umjesto da se slika kako je on napravio štetu nekoliko stotina hiljada dinara. Pa dobro, to će pratiti, vjerojatno, to nema šta. Ajte sada vi, izvolite. Dobar dan. Plava Zorica iz Beograda, ajde da se. Ja ne volim da pričam o problemima, ja više volim one više ciljeve neke, ali ciljevi su i ovi da se nešto drži. Ovo oko plaćanja prevoza mogu vam reći, kad sam ja bila, posljedno 68 godina, rođena u Beogradu, znači doživljavala sve. Do 7. godine bilo besplatno, od 7. godine se plaćalo. Ne daj Bože da mene rodite pustio sa 12 godina da ja idem bez karte. To nije bilo moj, ja ne. Mislim, ja nikad u životu se nisam švercala. Kad nisam imala karte, izgubila sam 91. posao, išla po Beogradu da sam išla pešice. Znači, znalo se neke, eto, moraju da se vrati. Znači, mogu ja jedno pitanje za vas? Redi. Sećate li se popularne zvečarke? Kako ne? Pa mi smo, ja vam kažem da sam ja rođena, mislim da ti kažem, možda mi sin je bukbuk, da je to bilo normalno. To se nije postavilo tako, ja... Neka službenik radi svoje, morate da znate da ima i drugi ljudi koji to, ali
sve se mora platiti. Svaka usluga se plati, dok to ne naučimo, bit će nam loša. Baš hoću vas da pitam, vi ste iz Beokoma. Jeste, izvolite. Firmom koju znam kako se osnovala, koji su vam bili i jako poštujem. Sve ono što je u funkciji građana, to je osnova. Ja imam, na primjer, neznanja, a neznanje se plaća. Evo, na primjer, ja sam Konjornik 2, od Ustaničke ulice. Evo, na primjer, evo, ovo pitanje za vas, kako je mogu i da dobijem odgovor o vas? A ići ću dalje, pitat ću i prvo i vas. Vršili su zamazivanje stambenizga, bukvalno zamazivanje, neke flekice su ovako, imamo ove gdje trebalo, na primjer, da se malteriše, tu je rupa već postalo, pločice skinute, to nije rad, ali zamazivanje. Skinuto je sa računa stambene, jednog ulaza, stambene zgrade, koji ima 5 ulaza, govorimo o mom ulazu, skinuto je 140.000. Ako, moje pitanje, ako je to grad naložio da se odradi, onda grad plaća. To je moje. Ako smo mi tražili da smo oštećeni i da nam to treba, onda mi stanari plaćamo. Da li je moguće da se skinje sa tekućeg računa stambene zgrade da mi uđemo u minus? Zorice, molim vas, samo ostavite telefon vaš režiji, a sada moram da kažem, pošto je ovo deo koji sad zadire u gradsko stambeno i infostan. Dobro. Zašto smo pričali uvek, zašto je važno imati skupštinu stanara, to je savjet stanara jedne zgrade, jer samo tako stanari ostvaruju svoja prava u skladu sa zakonom. Ono što, pošto moram malo detaljnije da uđem u sam ovaj deo, to je da li je neko od stanara tražio ili je bio nalog gradske inspekcije. Jer može da se uradi i po nalogu gradske inspekcije. Zašto? Zato što su stanari vlasnici, to je svih zajedničkih delova zgrade, što uključuje i fasadu. Ukoliko gradska inspekcija da nalog da se nešto sanira, zato što je ili sklono padu, ili, to ne mora da bude gradska, može da bude i opštinska inspekcija, ili da se skinu određeni grafiti, ukoliko postoje sredstva na zgradi, to onda sama skupština ili savet zgrade dogovara sa firmom koja održava objekat, kako da se uradi. Ukoliko su investicioni radovi, također, znači onda se ugovara na koji način će se to obavljati. Ukoliko je neko samovoljno uradio, to mora da se proveri. Ali da bismo proverili, moramo sve da dokumentujemo. Baš sam zato i zamolio da Zorica ostavi broj telefona kako bismo ispitali ceo slučaj. Dobro, ja imam pitanje za našu gošću. Izvolite. Tiče se osiguranja putnika, ali javlja mi naš Čikanuši da vi čekate. Ajde, vi budite kratki pa ćemo da dozvolimo našoj gošće nešto kaže danas. Nešto malo. Moram i treći put da dođem, polako. Najmanje, pa najmanje treći i četvrti. Ajde vi. Halo. Da, izvolite. Dobar dan. Pošto je tema jako zanimljiva za gospođu iz gradskog saobraćaja. Ajde. Nećemo uvek da kritikujemo, gradski saobraćaj je jako solidan. I lijep. Da, mislim, ovo vreme, da kažem, par godina unazad, eto, s obzirom da ja imam dosta godina, nego me interesuje jedno drugo pitanje. I da li je to ikako moguće rešiti? Penzioneri smo podeljeni u dve kategorije. Do 65 plaćanje i preko 65. Do 65 plaćaju 400 dinara godišnje. Mi preko 60 koji smo starosni penzioneri plaćamo 1100 dinara. Zašto smo tako podeljeni, a svi imamo iste potrebe? Ajde. Jel to to? Jel imate još nešto da me pitate? Pa nema ništa, ako može nekako da se uskladi, da se približimo jedni drugima, pošto svi živimo od tako malih primanja, dok platimo stan, sve, šta mislite od čega možemo da živimo? Jasno. Pre svega hvala vam na pohvalama, na pitanju i eto još jednoj lepoj sugestiji. Naime, poznato je da naplatu ne vrši GSP kao GSP, odnosno gradsko saobraćajno preduzeće, i samim tim mi ne određujemo cenu karte. Ali ovo je jedna dobra ideja, jedan dobar apel i mi ćemo ga proslediti na pravu adresu i zaista se nadam da ćemo izaći u susret. Eto, imate moju reč da ću dati sve od sebe i da ću pokušati da učini sve što je moguće da se cene ovih karata približe. Penzija i sve moguće, a mi civilni penzioneri smo totalno zapostavljeni. A vi ste došli u pravom trenutku, u pravu emisiju sa pravim ljudima koji žele da vam pomogu. Tako da se prekrenula vesa. Dobro, ajmo sad osiguranje.
Brzo, osiguranje brzo. Borce, aha, imamo još dosta. Ono što je zaista važno da znaju, svi putnici u javnom gradskom prevozu, posebno u gradskom saobraćajnom preduzeću, su osigurani. Osiguranje je, Dunav osiguranje je u pitanju. I ono što je bitno, dakle, ukoliko se povredite u vozilu, 3664047 je broj telefona. Ajmo što je, 3664047. To je broj na koji šta? To je broj gde se podnose prijave, primedbe, pitanja i sugestije. Mhm. Kada putnik je povređen u vozilu, pozove taj broj telefona, nadležni iz službe marketinga će ga uputiti dalje, odnosno prebacit će vezu ili će mu dati direktan kontakt, lica koje je zadržano u gradskom saobraćajnom preduzeću, da mu da sve papire koji su mu potrebni s naše strane kao dokaz da se povredio u vozilu. U autobus. Tako je. U vozilu. U vozilu, sad da li tramvaj, trola ili autobus. Uh-huh. A onda dalje će ga uputiti šta je sve potrebno da odnese u Dunav osiguranje, gde se priča sa gradskim saobraćajnim preduzećem završila. To je važno reći. Znači, ne određuje GSP premiju, to jest veličinu, količinu odštete. Tako. Veličinu odštete, nego to radi Dunav i nije problem za rešavanje, kao što smo imali pitanje prošle nedelje, nije direktor GSP, nije direktor marketinga. Jednostavno, znači, ne odlučujemo kada će GSP po odštetnom zahtevu reagovati. Znači, oni reaguju, ali vreme je u tom slučaju do osiguravajuće kuće. 3664047. Ajmo još jednom. 3664047. Zapamtite to, napišite. I naravno, podsjećamo da GSP i Beokom također zajednički rade i odlično sarađuju, tako da znači i pitanja mogu da se upute preko Beokoma. I također smo apelovali prošle godine, baš kada je bio izražen problem korištenja mobilnih telefona i slično, da naši gledaoci koriste u tom slučaju aparat, snime prekršaj koji je napravljen, to pošalju elektronski Beokomu kako bi adekvatno bili sankcionisani. I ogroman broj vozača je sankcionisan jer činjenica je da sve više radimo i stalno radimo na usavršavanju pre svega samih vozača, stalno se radi sa njima i radimo na povećanju bezbednosti prevoza. Da li ovo važi za sve putnike jednako, bez obzira da su iz Beograda recimo ili su došli iz nekog kraja iz regije? Svako koji je u javnom gradskom prevozu ima... Može Slovenac da dođe, se povredi, daleko bilo. Ali mora da uzme onu dnevnu kartu, to jest znači nepersonalizovanu. Da imamo dokaz da je bio u vozilu i da je do povrede tu došlo. I to smo čuli. Moram da kažem jednu stvar. Prilikom slikanja apelujem na sljedeću stvar. Nemojte koristiti blic. Molim vas, zato što je to za vozača posebno otežavajuća okolnost i ozbiljno ugrožava bezbednost u saobraćaju. Da mu blice neko. Da, evo, ja moram da... I naravno, ukoliko neko želi da upozori vozača, to se ne radi u toku vožnje i to se nikako ne radi ulaskom u zatvoreni prostor u kojem se nalazi vozač. Pošto imamo sve više takvih situacija gde neko želi nešto da pita vozača i uđe kod njega. Znači, samo što ne stane na volan. To su izuzetno opasne situacije i moramo da apelujemo na naše sugrađane. I bojim se da vozači putničkih vozila nisu ni svesni koliko su to ozbiljne. Zaista, bezbednost je ugrožena do maksimuma. Imali smo situaciju na potezu Košutnjaka, je vozilo saobraćalo. Dobro. Tu je jedna lepa informacija da je dama vozila to vozilo. Imamo tri žene vozača na autobusima i one su prilično interesantne javnosti. Gde je putnici bilo zanimljivo što ima roze volan. A dama ko dama, šta će da voli nego roze? Tako roze, crveno, te nežne boje. Pa i moja dama da vozi, ona bi roze volala, da ima roze u autobus. A moramo imati nešto roze u svom prevoznom sredstvu. Ajte vi sada, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite, dobar dan. Miroljub je telefona. Miroljube, nemojte mi samo reći, ja sam u poznim godinama. Pa evo, za gradsko saobraćajno više, da kažemo, neka primedba nego pitanje. Izvolite. Ovako, celu zimu recimo vozim se 18-icom, ne ja samo, nego većina putnika, gde recimo ujutru 5 sati grejanje ne radi. Recimo 85%, znači zime nije bilo grejanja u 18-ici, a sad recimo preko leta slična situacija, nema klime, 85%. Znači to je više kao jedna mala primjedba da se nešto preduzme po tom pitanju. I ne samo za 18, nego uopšte i za ostale autobuse. Onda druga stvar, recimo, smatram da je karta malo preskupa, 90 dinara za jednu vožnju. I kada bi se to učinilo, recimo, da bude karta 30-40 dinara, smatram da bi
50% više građana kupovalo ovih što ne kupuje karte. I isto tako, recimo, kazne koje su 2000, ako neko nekog uhvati bez karte, to kao da se neko vozi s 500 šatla, ono je recimo u nekom prevozu gde je večito gužva, recimo večito zagušljiva po prevozima, tako da. Tako da, hvala puno na javljanju. To je to, mislim. Hvala puno na javljanju još jednom i da čujemo sada našu Jovanu. E ovako, prvo ću odgovoriti na pitanje vezano za karte koje je definitivno zanimljivo u ovoj emisiji. Cenu karte, kao što sam već naglasila, ne određujemo mi. S druge strane, to nije karta za jednu vožnju, to je vremenska karta koja se može koristiti sat i po vremena. Dakle, koliko god vozila i linija da promenite u tom periodu, ta jedna karta je važeća. Nezgodno je. Saglasna sam da je možda, da postoji deo građana kojima je karta skupa, ali vidite, postoji veliki broj povlašćenih grupa. I negde je potrebno jednostavno iznivelisati sve to kako bi se zaokružila priča i kako bi to bila neka optimalna cena. Zato se i apeluje da se stalno uzimaju personalizovane kartice, jer cena mesečne karte je daleko niža kada se gleda u odnosu na broj dana, to je broj vožnji koji se dobija na taj način. Takođe, važno je reći, znači, cena goriva je praktično isto u celom svetu. Cena goriva je ta koja najviše utiče na samu visinu vrednosti karte. I ako gledamo stvarno, Srbija u odnosu na region je zemlja koja ima, pa ako među najnižim cenama karte, jer imao sam priliku da se vozim u zemljama u okruženju, znači i Hrvatsku i Sloveniju, gde je daleko viša cena karte, gde se karta odmah kupuje na ulasku u vozilo, a kazne su... Kazne su takve da se odmah kupuje cena karte prilaska u Rumuniju. Tako je, a mogu da kažem i za Bugarsku i Rumuniju, jer sam nedavno boravila tamo, da je i tamo, eto, s njima se nešto obično poredimo ovako, tako je, oni su kao, eto, imaju standard negde blizak nama i njima je karta skuplja nego kod nas. Svuda je karta skuplja nego kod nas, prema tome da bome, ajde sada vi, izvolite. Halo, halo. Halo, odakle izvolite? Dobar dan. Dobar dan. Blaško Paunović iz Beograda, veliki pozdrav nešto za vas i za vaše goste. Konkretno pitanje za gospodina Glavaša. Gospodine Glavaš, vama je poznat problem zgrade Trgovačka 26, to je pre godinu dana, godinu i pol dana, na jednoj tribini u opštini Čukarica, gde vam je predsednica kućnog savjeta tada, izvesna gospođa Mira Jovanović, iznala sve moguće probleme. Svaki dan, ne svaki dan, ali godišnje, pa jedno 10 puta dolazi do izlivene kanalizacije. Sad da uđete u zgradu tamo, to je nepodnošljiva atmosfera, prosto ne može se u holu zgrade, kad se uđe u zgradu ne može se čovjek zadržati ni 2 minuta. To je takav smrad, to je takav izvor zaraze da je to nepodnošljivo. Gradsko stambeno, institucija koja je uništena, koje su prethodne vlasti uništile, dobro su privatne firme i to znate, tada je gradonačelnik i rekao da će da zaposli 300 novih radnika u gradsko saobraćajno, da se vrati status institucije gradsko stambeno. Međutim, to se ništa nije dogodilo i tamo, u toj zgradi je situacija potpuno nepodnošljiva. Oni to odrade, dođu odrade tamo, otpuše i ništa, a ključni problem oni ne odrade, da se spusti nivo gde može da odlazi kanalizacija. Ne da se izliva u podrumske prostorije, pa prosto to je nepodnošljivo, urušava se zgrada, to voda stoji nekada po mesec dana u podrumskim prostorijama. Možete misliti kakav je ambijent u zgradi tamo gde ljudi žive 30-40 porodica. Sada čujemo gospodina Glavaša, hvala vama puno. Prvo hvala našem gledalcu Bošku. Činjenica jeste da tu imamo malo više problema i činjenica jeste da iz grada nema ni toliko sredstava na računu koliko je potrebno da se kompletni radovi izvedu. Opet, sa druge strane, evo, znači, ja ću apelovati dodatno prema našem gradskom stambenom da hitne intervencije urade posao za, ne za nijansu, nego da urade posao do kraja. Vezano za zapošljavanje, grad Beograd nije taj koji određuje koliko se ljudi može zaposliti, nego i grad Beograd, takođe mora da se obrati zakonodavcu, da se dozvoli angažovanje dodatnih ljudi na određenim poslovima. Tako da, to je situacija gde mi imamo potrebu, a na potrebe se odgovara od strane Republike, nešto se odobri, nešto se ne odobri, tako da u svakom slučaju radimo sa resursima koje imamo i trudimo se da posao uradimo maksimalno korektno, a ovaj problem koji je Boško izneo, vidjet ćemo da se u narednom periodu maksimalno angažuju da se sanira. Dobro, i četvrti put će doći. Dakle, ne vredi. Izvolite vi sada. Dobar dan. Dobar dan. Imam jednu primedbu, baš mi je drago što je gospodin Glavaš tu. Ajde da čujem. Gospodine Nešo,
Prolazim svaki dan pored vaše televizije. Vrlo mi je ružno i vrlo mi je, ne mogu da shvatim da ne možete da uredite one žardinjere ispred. To je velika bruka i sramota. Ja vas molim da se to u što kraćem roku sredi. Morat ćemo akciju da napravimo. Pa nemojte, molim vas, tako baš mi je ružno proći ovdje da vidim ono zarasle, one žardinjere. Pa gospodine Glavašu, vama to treba da smeta. Aha. Izvinite, a gdje vi živite? Ja živim na Vidikovcu. Na Vidikovcu. A prolazite često pored naše televizije? Svaki dan prolazim i tu. I nikada niste svratili na kafu? Ja jesam svratila za one kremice. Aha. Aha. Pa to, pa dobro, nismo popili kaficu, baš ali verujte mi, to mi tako bode oči, toliko bode mi smeta, gospodine Nešo. Evo da ja pitamo gospodina Glavaša, televiziju, čije je to da vaš vlasnik ne može to da sredi. Pa nije vlasnik zgrade, vlasnik zgrade se, ne zna se ko je, ali tu su finske novosti prevashodno tu, pa smo mi tu podstanari. Nema veze šta ste, da ste, dok ste tu, ima da to bude da sija, ma, gospodine ja sam Glavašu, verujem u vas, ima da sredite to. E, sad ćemo da pitamo gospodina Glavaša, hvala na ovome. U pravu ste, ja se potpuno slažem. Gore lepo tabla, piše finske novosti, naša televizija. Cak u pakum, blješti uveče ono. Po odluci u komunalnom redu, pošto ovdje ima više vlasnika, između ostalog jedan deo objekta je isto. Dobro pitao ja to, jeste, odlično ste pitali. Ali svi zajedno vlasnici, znači i pravna lica i fizička lica, moraju da održavaju prostor urednim. Posebno znači delove zgrade koji su vidljivi sa ulice, to jest delove zgrade koji su vidljivi sa javnih površina. Kako vi u ovom celom prostoru, znači ovo je zajedničko dvorište, i jedne stambene zgrade i druge stambene zgrade, ali i poslovnih prostora koji se tu nalaze. Ali upravo je gospođa zaista šalo na strane, se malo ne šalimo se, znači rupa, činjenica je, izlamiš zglob, mislim, stvarno svakako činjenica to... činjenica jeste da se deo ovde površina zloupotrebljava za potrebe parkiranja, na što je više puta i sam korisnik prostora, a vlasnik televizije reagovao, pa ste i dodatne aktivnosti uradili kako bi se taj prostor uredio. A to nije gospođa znala. Ne bi nas gradila toliko. Ali u svakom slučaju, uvek je malo prijatnije i malo lepše kada se pristupa instituciji, kad se vidi neko cveće, kad se vidi te žardinjere. E, Bugari to... Ja mislim da je to problem sa žardinjerama. Tu treba malo nešto zasaditi, prosto se napravi drugačiji utisak. Ja vam to kažem iskreno, dakle, ali zaista iskreno, kad kažem, možda pričam ovo i ono, ali odete recimo u Varnu i tamo u neko njihovo letovalište, dakle, svaka im čast, svaka zgrada, bez obzira da je privatna ili je društvena ili bilo kakva, ona je sređena, prilazi su fantastični, sve su to lepe za žardinjere, sa puno lepog cveća, svežeg i tako da je tako. A mi ovdje, brate, kako živimo, tako nam je, šta sad? Ali ja mislim da to ima malo prosto i do nas. Ima mnogo do nas. Mislim, i mi kao, eto, ili stanari jedne zgrade, ili korisnici nekog prostora, treba da se udružimo i apelujem da to ljudi rade, prosto ulepšite sami sebi prostor koliko možete, ono drugo je na nama. Družite se sa komšijama, jer opet se vraćam ja na neko malo starije vreme, to je vreme neko iza nas, blok 29 konkretno. Predsednik skupštine stanara svakog vikenda kuca na sva vrata ili zvoni na interfone kad su došli interfoni i poziva sve komšije da se priključe zajedno da uređujemo dvorište. Tako je bilo, znači, jedinica, dvojka, trojka, četvorka, petica, šestica i sedmica, tih sedam zgrada. I onda smo zajednički jednom mesečno uređivali dvorište gdje se igraju deca, a jednom nedeljno se uređivalo dvorište gdje živimo. Ali isto tako sam moram da kažem sad nešto što je kod nas sportska disciplina broj jedan kad pada kišica. Omiljena zabava vozača je da nagaze neku baricu na putu i da ištiskaju one koji stoje na stanici. Nekog puta sam bio okupan do gole kože, pa se moram se vraćati da se prestačim, ali to je činjenica i to je tako. Znači, sve je sve do nas i ajde da budemo, da smanjimo količinu tih ulegnuća i rupa, što na trotoaru, što na kolovozima, da jednostavno ta sportska disciplina nestane. Čuo sam čak da se razmišlja da se uvede na olimpijskim igrama. Da bi mi konačno osvojili neku zlatnu 100%. Ajte ovako, ja za vas imam pitanje o pravilniku, a za vas ne znam šta ćete da kažete, ali ajte prvo vi, a posle toga, dakle, stavljam tačku na uključenje dok ne čujemo odgovor, bar na jedno ovako pitanje. Ajte, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Nedeljko, ovdje se Banog Brda. Izvolite, Nedeljko. Imamo veći park pored Požeške ulice, koji je dosta dobro uređen, ima za decu, za manju, za veću, posebno za malu.
ima sprave za vežbanje, ima puno naroda, tu su klupe za penzionere, tu penzioneri igraju šah, domina i tako da je. Mnogo naroda ima u tom parku. Verujte da tako se ponašaju. A moramo da smanjimo, ja se nije, Nedeljko, ajmo konkretno problem neki da čujemo, zato što nemamo mnogo vremena više. Evo, šta je ovo problem? Šta je problem? Tu ljudi dovode pse, aha, koje vrše nuždu tu gde su i odrasli i mala deca i na mestu gde mala deca se igraju, beru cvetiće, travu tamo, tu igraju i fudbal i tako, dovode pse, nemaju one, problem, je tako? Korpu, nemaju korpu, vrše nuždu gde hoće. Ima ljudi koji... Nedeljko, ne možemo, hvala vam, shvatili smo problem. Na stolovima tamo koji su postavljeni drvene klupe. I hvala vama puno na uključenju, ali mi moramo malo da skratimo. Nažalost, opet je to ona opšta kultura na koju stalno apelujemo, jer činjenica je da po odluci u komunalnom redu ljubimci mogu da se izvode u gradske parkove, da se šetaju sa povocem, ukoliko je i naravno obavezna korpa. Vlasnik, odgovoran vlasnik psa, treba sve što, pa činjenica je da i ljubimci rade to isto što i rade i ovi ljudi, sve fiziološke potrebe koje ljubimac odradi, kesica, obriše se, veže se i baci se u sud za smeće. Ja moram napraviti malu anegdotu na tu temu, to je bilo i na internetu, jedna poznata priča o dami iz Amerike, čini mi se, ispravite me ako grešim, koja je prepoznala da vlasnici za kućnim ljubimcima ne skupljaju ono što oni ostavljaju iza sebe. I ona je odlučila da ide iza svih kućnih ljubimaca da skuplja i da od toga pravi đubrivo. I evo, zaradila pare. Napravila je firmu, obogatila se i eto danas je jedna od uticajnijih ličnosti Amerike. Nije loše, samo to kod nas teško da bi se neko latio. Naši neće se latiti mnogo finih poslova, pa eto tako. Dobro, čisto je jedna ideja pre nego što dođemo na prava i obveze. Sad iskoristuš. Dok imamo. Evo, zašto bih se osvrnula na odluku o javnom linijskom prevozu na teritoriji grada Beograda. Imali smo slučaj da je vozač jednog prevoznika zamolio putnika da napusti vozilo. Zašto? Zato što su ga putnici, znači podlačim putnici, to nije bila odluka vozača kao takva, dva puta molili puno autobusa, ljudi, možete zamisliti koji je to pritisak na jednu osobu, da taj putnik izađe iz vozila koji je bio ispravan. Sad će se neki nasmijati šta znači ispravan, on je imao kartu. Da napusti vozilo zato što je prema nekoj njihovoj proceni imao neprijatan miris. To je bilo, da. I tu se otvorila polemika šta je vozač trebao da uradi. Da, i šta je trebalo da uradi vozač? To je pitanje šta je starije kokoška ili jaje. E sad, šta se dešava? Evo ja ću da ispričam sad, pošto to nije naš prevoznik, šta se desilo našem vozaču. Putnici su ga po istom pitanju pritiskali da zamoli putnika da izađe iz vozila i navijali da vozač to uradi. Kada je vozač shvatio da ne može da nastavi vožnju jer je ugrožena bezbednost, oni su nemirni, napadaju ga, pritiskaju ga, psihofizički su bili pritisci na njemu. On je zamolio putnika da izađe i pomogao mu da izađe iz vozila. Epilog priče su bile krivične prijave protiv vozača. A da nije uradio to, da ga nije zamolio da izađe, onda bi imao, znači morao bi da zaustavi vozilo, ne može da nastavi vožnju jer je u samom vozilu buka i nered. Šta kažete sada? Ajde da čujemo. Kakav je stav, recimo, upravo onih nadležnih od vas koji bi mogli da daju neki odgovor ili da presude ovom slučaju? Vidite, tu je u svakom slučaju, eto u jednom isto živom uključenju smo imali pitanje šta bi bilo da je to bila osoba druge boje kože. Da, šta bi bilo? Pa neko mene prija... Ljudi moji, to je diskriminacija, ne možemo mi... Onda bi ušli u neku potpuno 25. Ne možemo... Šta znači neko mene prija nečiji miris? Vidite, meni ne prijaju mnogi parfemi. Eto, jednostavno... Ne, to je drugačija vrsta priča. Ali ovo je konkretno, čovjek se vjerojatno nije kupao ili nije vodio račun o sebi, pa izaziva nešto što se ljude nagoni na muku. Ali ima u pravilniku, ima u pravilniku i odluka. To jeste, jedan od članova pravilnika i glasi da i osoba koja se prevozi ukoliko nije adekvatnog zdravstvenog stanja, izgleda i slično, posebno računajte sada u vreme kada su neke zarazne bolesti tu. Neko ko ima... Šta sad?
tropsku i zaraznu bolest, on ne bi smeo da koristi javni gradski prevoz zbog opasnosti od epidemije. Tako je. I to ono što smo pričali kada nam je tu i bio Zavod za javno zdravlje grada Beograda, koliko su veliki ti izazovi. I nije opet vozač taj, ali ukoliko putnici shvate da neko, znači, može svojim izgledom ili sekrecijom, da praktično ugrozi ostale učesnike u javnom prevozu, takva osoba po pravilniku trebala bi da prvo ne uđe u vozilo, a po dva ukoliko dobro, on to vozilo. Čim je ušao, nema tu vrstu samokontrole, mislim da ili savesti, ajde kako ali god. Ali s druge strane, to je možda čovjek koji je radio ceo dan i je imao gde da se presvuče, okupa i tako dalje, radio je možda u nekim uslovima koji nisu kancelarijski i ovako čisti i prijatni. Ušao je u vozilo jer on mora stigne do kuće da bi obavio sve to, tako? Ali nije... Pa nije prijatno. Ne smiju o tome da razmišljaju ostali učesnici pre svega u tom prevozu. Dešavalo se da neko uđe sa medicinskim otpadom. Od ovih sakupljača sekundarnih sirovina. Sa špricerima... Mislim, strašna stvar. To je već strašno. Ali je zaista ozbiljno. I šta onda uraditi? Pritom, vi ne znate... Zašto je to korišćeno prethodno isključi? Volio bi da znamo i vaše mišljenje. Ne znam da ćete vi da, neko čeka da se uključi, ne znam da li ste se namerili da presudite ovoj priči ili da kažete sopstveno mišljenje. U svakom slučaju, odakle zovete? Halo? Halo? Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, naravno. Halo, jel mene slušate? Samo vas, isključio vas i nikog osim vas. Tako bi Bog pomogao. Halo? Izvolite, da. Ja sam jedna penzionerka. Mhm. koja često koristi usluge, odnosno terapije u Soko Banjskoj. Dobro. Ja bih zamolila, pošto je gospodin Glavaš prisutan, da li je moguće da se autobuska stanica koja se nalazi naspram bolnice Dragiša Mišović u ulici Ljutice Bogdana, koja se sad renovira, da bude izmještena malo niže da bi mi mogli, kad izađemo s terapije iz Sokobanjske, da lakše dođemo do te stanice, jer idemo uz ono brdo nepotrebno. Ja ne znam zašto je ta stanica podignuta na ono brdo gore visoko, gde mi jedva izađemo. Ja posle terapije kičme jedva se popenjem gore. Mnogo nas tamo koji koristimo terapije, komentarišemo međusobno o tome. Ja sam čak pokretala inicijativu da potpisima tražimo da se ta stanica, moguće je, ima park, znači to je ona strana do one pedagoške škole, odnosno sad učiteljskog fakulteta. Postoji park koji može da se useče metar, dva stajalište i da se napravi nastrešnica i da ima jedna klupa, da sednemo, a ne mi dušu ispustimo dok se dogore popenjemo. I stalno komentarišemo o tome. Shvatili smo, hvala na uključenju i sad ćemo čuti ovo. Pre nego što gospodin Glavaš odgovori, pošto njemu pitanje poslednje, moram da kažem da smo i mi kao GSP primili sugestije na ovu temu. Sa druge strane, hvala vama što ste se javili i uključili. Moram da dodam i to da to nije tako jednostavno, da je to obiman posao, da mislim, to izgleda kao par metara gore-dole, ali to zaista zahteva ozbiljne radove. I eto, pre nego što ustupim gospodinu Glavašu reći... Izuzetno frekventna ulica, pre svega. Sa druge strane, znači, to je deo gde je već suženo. Ukoliko se ulazi, jer ovde smo dali prema parku, znači, imamo ono što je linija regulacije. Da bi se linija regulacije promenila, to zahteva niz određenih predaktivnosti. Opet, sa druge strane, mesto gde se stanica trenutno nalazi je uređena stajališna niša posle kružnog toka, gde je dovoljna širina da se to omogući. Hvala puno na današnjem druženju. Jovana, ja ostajem pri tome da ćemo se vrlo brzo ponovo družiti, možda ne baš sledeći put, ali vrlo brzo. Sa velikim zadovoljstvom. Naravno, na radost pre svega vas koji ste imali šansu da je čujete i da čujete iz prve ruke odgovora na neka vrlo važna pitanja. I sada sam se malo uzbiljio jer jesu to i ozbiljne teme. Naravno, svaki problem koji čovjek ima je veoma ozbiljan. Možemo i malo se šalimo, ali to je nekako manir ovoga. Kako je kafica bila? Kogoda je spremao, može da se uda, odnosno oženi ako već nije. Ovo bi da se uda, ne, ali da se oženimo možda. Hvala još jednom. Hvala puno, Neša. Na druženju idemo na vesti, a onda posle dolazi gospodin Lazar Marin iz grupe Legende, čuveni Laki Legende, koji će s nama pričati o nekim temama, ne samo o muzici, ali bit će puno muzike.